Karofan. Pitao sam jednom deku i baku, da li znate priču o super junaku? Rekli su mi tada deka i baka da oni poznaju super junaka. Svi kažu da super junaci postoje, hoću da znam super junak ko je. On je mnogo snažan, hrabar i jak, za njega je svaki zadatak lak. On jede povrće i hrani se zdravo, zato uvek stoji kao strela pravo. Svi kažu da super junaci postoje, hoću da znam super junak ko je. Pitao sam tatu i mamu svoju, da li znate priču o superheroju? Rekli su moj tata i mama moja da i oni poznaju superheroja. Svi kažu da super junaci postoje, hoću da znam super junak ko je. On je mnogo snažan, hrabar i jak, ne plaši ga veštica ni u sobi mrak. Igra se, trči, pravi špagu, u malom telu krije veliku snagu. Svi kažu da super junaci postoje, hoću da znam super junak ko je. Konačno sam shvatio, ja sam heroj taj, tajnu superheroja sada i ti znaj. Zdravo ručkaj, vežbaj, ne plaši se mraka, pa ćeš se pretvoriti